moji gosti ovoga jutra će mnogo detaljnije o tome reći kako je to izgledalo i kako danas izgleda, šta je ono što sve može biti u nekoj budućnosti upravo kada govorimo o toj konekciji, kada govorimo o toj međunarodnoj saradnji. Profesor Bojan Lalić, direktor Instituta za pojas i put, dobro jutro, dobrodošli. I profesor dr. Nikola Zivlak. Nikola, dobro jutro, dobro nam došli. Evo da mi krenemo od toga, kao što sam pomenula, 75 godina od osnivanja Narodne republike Kine. Šta sve možemo da stavimo u tih 75 godina da kažemo za jedno kratko vreme? Pa jedna, da, nije lako reći za kratko vreme. Jedna epoha koja traje, koja je veoma zanimljiva, veoma dinamična, koja utiče na ceo svet zapravo, jer kad imate populaciju 1,6 milijardi stanovnika bezmalo, onda kad se borite protiv siromaštva, borite se protiv siromaštva celog čovečanstva i tako dalje. Kina prošla jedan ozbiljan put za tih 75 godina i otprilike taj rast se nastavlja i preliva, što je jako dobro, i na partnere, na zemlje koje sarađuju. Tako da je to jedna dinamična, interesantna prilika možda ove nedelje da napravimo neku retrospektivu i svakako da što šta naučimo, što šta preuzmemo, jer i nas taj put čeka. Mi se krećemo, dosta brzo se krećemo, međutim, evo kad pogledamo, profesor Zivlak i ja smo prilično vremena proveli tamo, osjećamo te etape kroz koje su oni prošli i koje smo mi prošli i koje nas još čekaju. I to za neko kratko vreme, dakle ne pričamo od svih 75 godina, kao što ste sami rekli, za samo nekoliko godina su se velike promene dešavale u Kini, vrlo brzo je Kina napredovala. Pa možda to nama liči da je za nekoliko godina, od 70. godine je krenulo to otvaranje, taj razvoj Kine, gde je ustanovljeno taj sistem sa kineskim karakteristikama koji je drugačiji od svih do sad viđenih, ali nešto što je prosto tih 75 godina, to je sekvenca u trenutno najdugovečnijoj živoj civilizaciji. Oni su najdugovečnija civilizacija koja postoji sad na zemljenoj kugli. Tih 75 godina je neki njihov, hajde kažemo, ubrzani razvoj, ali ono što nas raduje i što nas vodi prema tome da lepo sarađujemo jeste da to nikad nije bila ni u glavi, ni na polju kolonijalna sila. Nikad nije bila osvajačka zemlja. Tako da je prosto njihov taj skromni duh koji žele da podele nešto što mislim da je i narod u Srbiji prepoznao i zato se dobro razumemo, zato dobro sarađujemo. Kao prijateljski, kao ta konekcija koja je važna. Koliko je važna i zašto je važan takav odnos koji mi danas imamo i koji smo gradili i koji definitivno će biti nešto što će se sve kroz razne saradnje u raznim segmentima, kao što sam pomenula, našeg života se sprovoditi sa Kinom. Zašto je to važno? Zašto je važno? Pa Kina je trenutno druga najveća ekonomija sveta posle Amerike. Prva trgovinska nacija i zemlja koja proizvodi najveći broj inovacija na svetu, ako krenemo samo s te strane. Da ne pričamo o kulturi, istoriji, obrazovanju i tako dalje. Generalno, iz svih aspekata postoji ogroman potencijal za saradnju. Može mnogo toga, kao što profesor Lalić rekao, se nauči, da se zajednički uradi, da se unapredi, i mislim da je to prosto jedan potencijal koji već ljudi ne može da sagleda uopšte veličinu te zemlje i veličinu šansi i prilika koje možemo da iskoristimo. Ono što je važno pomenuti, dakle, pored tehnologije, pored te budućnosti o kojima često kažemo Kina živi u nekom drugom veku i da je uvek ispred svih, i da važno je pomenuti prilikom poslednje posete predsednika Narodne republike Kine, Xi Jinpinga, kada je Srbija i Kina kad su potpisale tu zajedničku budućnost za koju se tu Srbija obavezala, i važno je pomenuti da su to stvari koje su možda suštinski najvažnije za čovečanstvo, dakle ne samo za dve zemlje i za tu konekciju, nego da upravo zajednička budućnost, da je to neka vrsta sveobuhvatne i teško osporive ili besmislene formule koja je jedini cilj da se izmeri spremnost partnera, da se saglasi sa Kinom za neki mir u svetu, za neke lepe inovativne stvari, za saradnju, za tradiciju. Kada živimo u ovom svetu u kome živimo i imamo vesti i teme o kojima sam pričala sa prethodnim gostima, ovde nalazimo neki prozor u budućnost. Je li je Kina i saradnja Srbije sa Kinom zaista neka prozor u budućnost?
Pa definitivno jeste. Mi smo od sredine oktobra prošle godine pa do posete predsjednika Sija Srbiji u maju potpisali veliki broj sporazuma. I sada ovo što ste spomenuli je jedan krovni sporazum koji zapravo obuhvata sve. Sve ono i... I prosto naučili smo da to možda deluje neodređeno, ali i tekako određeno. Određeno je u smislu da šta god radite, vi razmišljate o tome da kreirate neku zajednicu, da imate neku dobru temu, ali biti u nekoj zajednici sa drugom najvećom ekonomijom, sa zemljom koja se ozbiljno razvija je... mogu da kažem i privilegija, ali sve to treba shvatiti na dobar način. Recimo, izuzetno važan sporazum potpisao ministar Momirović sa ministrom trgovine o slobodnoj trgovini. To nije sporazum samo o trgovini, to nije kupovina i prodaja, to su repromaterijali koji će sigurno uticati na našu privredu. Jer kad uvezete nešto bez carine, a onda u našem sistemu dodate vrednost 51%, odnosno napravite proizvod od tog repromaterijala, možete da ga izvezete na ogromna tržišta, Rusku federaciju, na Sjedinjene države, Europsku uniju, gde god. Znači, to je ta prilika i to je ta zajednička budućnost. Je li to znači da prosto i njihovo razvijanje i napredovanje povlači i naše razvijanje i napredovanje? Jer obično gledaju da zemlje budu konkurencija, konkurenti, ko će brže, ko će bolje, ali nekako ovo je ono prijateljstvo, uslovno rečeno, na tom nivou kada povlači jedno drugo u nešto bolje. Profesor, je li i Srbija prosto vidi svoj tu ne samo prosperitet, nego mogućnost da se razvija u saradnji u raznim sferama gde kineski naučnici, stručnjaci, tehnolozi, inovatori dolaze u Srbiju, naši ljudi odlaze tamo, razmenjuju iskustva i ta saradnja je izuzetno dobra ne samo za trgovinu, nego upravo na mnogo širi spektar. Pa da, naravno, u pravu ste, to što kažete, mada opet ja bi tu posmatrao to malo onako ograničeno. Ipak, ne dešava se to automatski. Moramo ipak mi da se pripremimo tu. I neće niko tebe da razvije, da ti sediš, tako ništa se dešava. I ništa. I ti se nekako automatski razvijaš, zato što se neko drugi razvija. To je šansa, prilika, ali to mora se iskoristiti. Kao i bilo koji drugi posao, i tu moramo se pripremimo i moramo mi da imamo neki plan naš i da znamo šta hoćemo, pa onda eventualno s njima da ukrštamo određene ideje i projekte. Ono što je zanimljivo je današnji dan, to sam htio da mi dozvolite samo da kažem, ja mislim da treba gledamo u budućnost isto tako i u prošlost. Treba da naučimo malo kako je to Kina prošla kroz te neke faze. Oni su imali mnogo, mnogo teške faze u svojoj istoriji. Čak teže i od nas, jer nismo imali isto istoriju veliku, tako i komplikovanu. I evo, jutros recimo, ljudi su se skupljujući oko 10 uveče, čekaju u redu na Tiananmenskoj rupi Pekingu za podizanje kineske zastave. To je velika stvar koja se dešava. Ta njihova ljubav prema zemlji i kako su izdržali sve te izazove. Ja mislim da je to mnogo interesantno. To treba se izučava uopšte taj fenomen. Tako je. A onda ovo ostalo, naravno što ste rekli, to su velike šanse. Oni imaju ogrom broj ljudi, ogrom broj univerziteta. Evo, profesor Radić, ja pokušavamo tu već godinama da to sve, što se kaže, iskoristimo i da pokušamo i naše studente da šaljamo i tako dalje. Što se danas dešava, za razliku od... Dešava se mnogo intenzivnije nego pre i mnogo dobro se sve dešava, ali ja sam uvek, pošto mi dolazimo iz sfere obrazovanja, uvek kažem da je to po meni ključna stvar, da obrazujemo velike ljude, da razumeju šta se dešava, će oni naći svoje neke šanse i prilike, upoznaće neke ljude. To je jedan okean ideja, ljudi, kompanija, univerziteta, prilika, ali prosto ti ako nisi spreman, ti to nećeš iskoristiti. Ljudi neće moći da se tu adekvatno povežu i će nekom drugom prilikom koja je možda lakša i brža, a neće doneti tako velike benefite kasnije. Ali kao što si rekli, danas se to dešava sve nekako brže, intenzivnije i više volje ideje ima za upravo tom vrstom i napredovanja i saradnje s tim da Kina i Srbija imaju zvanične diplomatske odnose od 55. godine. Dakle, mi sada govorimo zaista o dugoj saradnji i onome što danas živimo. Evo, juče smo imali i negde upravo dokaz da i Srbija može da isprati, da upravo ima sa čim da sarađuje i da izlazi upravo u susret svemu ovome što ćemo govoriti. Imamo prvi let, direktan let za Kinu koji je osposobljen i što je izuzetno važno za sve ovo što sada govoriti sa stručne i naučne strane. Šta vi mislite o tome? Koji je to napredak? Prvi let za Guangzhou, pošto za Peking, da, Peking engine imamo i
po najavama imat ćemo i za Šangaj do kraja godine. Mislim da Srbija se tu značajno i lepo pozicionira. Mislim da smo sada 16. zemlja po toj aviokonekciji sa Kinom. 16. zemlja u Evropi, što daleko od toga da je loše. Ali uzemni je to odnos. Znate, mi moramo budemo svesni te istorije koja se piše zapravo sada, a piše se jer prvi kilometar ikada pruge koji je kineska kompanija, kineske železnice su izgradile na tlu cele Evrope se desio između Beograda i Novog Sada. I zahvaljujući tom dobrom odnosu mi sad imamo priliku da imamo zapravo, ja mislim da je jedina brza pruga u istočnoj Evropi koja spaja Beograd, Novi Sada, uskoro će i Suboticu, a nakon toga i Budimpeštu. I ono što je dobro, mi volimo, kažemo, mi jesmo na našu korist neki dobar izlog kineskih tehnologija, novih tehnologija i borimo se da to bude zaista pravi izlog, jer tu prugu do pre dva dana i mislim još uvijek testira Deutsche Bahn. Nemačka železnica je poslala svoja kola za testiranje i to će biti sertifikovano od strane Nemačke. Sa druge strane, vozovi koje smo kupili su sada u Češkoj na testiranju i opet je to neki pečat. Prosto mi smo deo Evrope, spajamo se. Za nas je izuzetno značajno. Znate, u Kini imate pojas jednog sata ili dva sata, šta obuhvata. Kad kažu i tri sata se vozimo vozom, to je bezmalo 1000 km. Zamislite da smo mi sad spojili ove glavne gradove u regionu sa brzom prugom da možemo da komuniciramo. Podno vam skoči i ekonomija i obrazovanje i mnogo drugih tema se tu nadoveže. Se podiže na viši nivo, tako je. Ali evo kako se, dakle, dokaz da se jača to čelično prijateljstvo o kome se stalno govori, upravo govori ovaj prvi let za Guangzhou, koji možemo pogledati priloga, zamolit ću nam kolege da nam pustimo kako je to juče izgledalo. Mi smo veoma zahvali našim kineskim prijateljima na razvoju kako naših ekonomskih, tako i svih drugih odnosa, pre svega kulturnih. I srećni smo što možemo, što naša aviokompanija Air Srbija, s kojom smo posebno ponosni, a moram da vas podsjetim da je 2014. godine osnovana nova aviokompanija i da je tada bilo dosta sumnji kako će ona raditi, a danas ta aviokompanija, računajući ovaj let, ima 85 destinacija. I čuli ste malo pre gospodina Mareka koji je rekao da su poslednjeg dana avgusta prešli 3 miliona putnika, 25. septembra su već prešli 3 milijana i 400.000 putnika i imaće sasvim sigurno ove godine rekordan rezultat. Ono što želim da kažem, to je da je velika aviokompanija JAT, koja je bila ponos stare Jugoslavije, na svom vrhuncu imala 5,5 miliona putnika u zemlji sa 22 miliona stanovnika. To samo govori koliko Air Srbija napreduje, koliko smo ponosni i srećni sa time kako Air Srbija radi i to pokazuje da jedna aviokompanija u vlasništvu države može da bude konkurentna sa svim drugim kompanijama u Evropi i da može i da naprosto može da bude dobar promoter naše zemlje. Ono što također želim da istaknem, to je, kao što je i njegova ekscelencija rekla, mi očekujemo da će ovaj let pre svega biti poslovni, ali da će ga koristiti i turisti. Poslovni zato što su ekonomske veze Srbije i Kine sve značajnije. Od 1. jula je na snazi sporazum o slobodnoj trgovini između naše dve zemlje, tako da mi očekujemo još više poslovnih ljudi, jer upravo je Srbija jedna od retkih zemalja koja nema predrasuda ni prema kineskom kapitalu, ni prema kineskom narodu, kao što postoji u nekim drugim zemljama Evrope i sveta i svi su kod nas potpuno dobrodošli. Ovaj let dobrodošao među građanima i Kina i Srbije. Kretno dan nakon ovog leta Air Srbije u Kinu bit će obeleženo 75. godina od osnivanja Narodne republike Kine, što je važan dan za proslavu. Čini mi se da je ovaj let najdragoceniji poklon čeličnom prijateljstvu Kine i Srbije. Evo, ovo je jedan od načina upravo i potvrde i dokaza svega i saradnje i prijateljstva i svega onoga što je planirano za budućnost. A kada govorimo i o inicijativi Pojas i put i svi sporazumi sa Pekingom koji su do sada postignuti, šta oni sve suštinski znači za Srbiju i za Beograd? Sporazum i Pojas i put, pričali smo sada, znači šansu. Znači, velika šansa koja nam je data, vidimo rezultate u infrastrukturi, to je možda nešto što najviše vidimo ovako kao obični građani, jel? Sad kreće voz za Suboticu, pa fabrike, pa ne znam, avioni i tako dalje. E sad, šta oni vide u nama? Ovo je sad druga strana. Šta Kinezi vide u nama? Tako je. I zašto je Srbija njima bitna i važna?
Pa, ako gledamo oko s neke emotivne strane, definitivno ide jednu prijateljsku zemlju, vjerojatno najboljeg prijatelja u Evropi, definitivno u stvari. Vide, oni vole da kažu su, da je naš narod herojski narod, oni to vrlo poštuju, pošto su, imamo, to sam malo prerekao, sličnu nekakvu istoriju. Bili smo stalno neka meta napada nekih velikih sila i tako dalje, i to smo nekako sve izdržavali, oni to sve prate, naravno. A vide, naravno, i poslovnu priliku, mislim, iskreno govoreći, oni su vrlo pragmatični poslovni ljudi. I vide da tu može se uradi svašta interesantno. Zemlja koja nije u Europsku uniju, opet je tu blizu, Rusija, sporazum i Turska, Sjedinjene Američke Države, i oni to šansu tu ozbiljno koriste. Vidimo i vredni. Da su, oni, da, vredni su, da. Jako. I ovaj, znači, i biznismeni mali, i srednji, i velike. Prvo je kreće od velikih firmi. Predsjednik njihov ili premijer, kada dođu, potpišu sporazum i velike firme državne dolaze, kao što je kod nas došlo u Smederevo, Bor i tako dalje. Onda dolaze ta srednja i manja preduzeća koje prate te trendove. To se upravo sad dešava zadnjih godina. A da li oni u Srbiji vide upravo mesto gde imamo jako puno radne snage koja dolazi iz Kine u Srbiji? Mi zaista možemo u svim gradilištima, u svim mestima videti Kineze koji pričaju srpski, koji su se odomaćili, jedu ćevapčiće i dakle prosto prihvataju apsolutno negde naše tlo, naš mentalitet, našu prirodu, naše prijateljstvo i nekako doživljavaju u nekom već trenutku kao svoje, ukoliko su dugo tu, jer zaista mnoge firme za izgradnju i velikih fabrika koje su došle u Srbiju, koje su negde otvorile nova mesta, radna mesta nama, nekako su bila i za njih neka nova radna mesta. Pa ta tendencija zapravo nije to neka ovaj, planirana tendencija. Nema tu baš toliko mnogo ovaj, radnika. Nažalost, mi nemamo dovoljno ljudi da pokrijemo to veliko gradilište koje se trenutno dešava u Srbiji, jer to su ta tri nivoa, prvo infrastruktura, pa onda industrija, veća, manja i tako dalje. Tako da prosto oni su tu zato što neko mora da uradi posao. I ono što je naš zadatak sada jeste da se posvetimo da ozbiljno povedemo računa o svemu što je dogovoreno i da radimo na tome. Predsjednik Xi je prilikom posete rekao da će biti odobreno 300 stipendija za studiranje u Kini. Mi moramo da napravimo plan, da vidimo prvo da ko će tamo se prijavi. Moramo da pričamo o tome. Zatim moramo da vodimo računa gde ćemo. Kad kažem gde ćemo, mislim na to da je izuzetno važno, recimo, da dobijemo nove inženjere koji se bave železnicom, na primjer. Kineska železnica na Beijing Jiao Tong univerzitetu izuzetno razvijena, interesantna, a zašto ne da zamislimo da će u budućnosti zajedno sa kineskim kompanijama naše kompanije ponovo da rastu, da se setimo energoprojekte, se setimo kompanija koje smo imali, koje su radile svuda po svetu. Danas Kina gradi infrastrukturu u Africi, u centralnoj Aziji, širom sveta. Zašto ne bismo mi vratili tu našu priču da gradimo, jer znanje ovde ima, znanje ovde postoji. Sad ga treba samo malo osvežiti, staviti u taj kolosek koji funkcioniše, i to je prilika za Srbiju i to je prilika za tu neku asimetričnu saradnju velike Kine i ne tako velike. I čuvanje tog prijateljstva u svakom smislu, i političkom, i ljudskom, i tradicionalnom, i kao što ste rekli, istorijskom, sve to ima negde smisla da jesmo danas da jesmo, a to da kažemo da čuvamo to čelično prijateljstvo, jer nisu to male reči kada dva predsjednika izgovore to što su oni izgovorili prilikom poslednje posete predsjednika Xi-a, i kada se negde da podrška i neki pogled u budućnost koji je lep. Očekujete bolju saradnju i veće prosto nastavak svega ovoga o čemu smo pričali, čeka li nas neka lepša budućnost? Pa nadam se, očekujem, da. Izazovi su velike, naravno, ali mislim da ide to u dobrom smeru i da se stvaraju već veze i neke odnose i neke projekte koje nije tako lako ni prekinuti. To je ono što je bitno. Zato je važno krenuti u sveobuhvatno. Već je krenulo se nastaviti i razvijati sveobuhvatno sradnju u svim oblastima, i to onda je vrlo teško prekinuti. Onda to postoje breš. Pogotovo kad se ljudi, jer postoje uvek u svim tim sporazumima, to mi stalno pričamo, kad se potpišu, sve to lepo, na kraju su tu neki živi ljudi koji treba tu da imaju neku interakciju, da se upoznaju, prave prijateljstva, odnose, i to je onda nešto što je odlično.
Hvala vam najlepše. Hvala na ovo malo retrospektivi Kine, njenog napretka i evo 75 godina dan državnosti, dakle, kažemo danas, ali zapravo cela nedelja je u obeležavanju. Mi ćemo sigurno ispratiti razne i slike i snimke i nekako pridružiti se njihovoj proslavi. Hvala još jedan put. Hvala vam.